Gospodine Aleksiću, čestitke za prvu prolećnu pobedu. Hvala. Najpre to. Drugo, ono što je utisak, da je bila čista jedna jasna utakmica u kojoj se znalo ko je ko, u kojoj se znalo ko šta treba da radi i u kojoj se znalo na kraju ko je pobednik. Upravo tako, mi smo se malo i pribojavali da stvari mogu i da ne krenu tako kako su krenule, međutim na vreme postignut prvi gol, u jednoj mirnoj igri smo došli i do drugog i do trećeg, bilo je tu još prilika, međutim ne treba možda tražiti i previše u takvim situacijama, ipak je ovo dobar rezultat, dobra igra pre svega i sigurno i igra i rezultat koji nam daju za pravo da imamo čemu da se nadamo i u narednim utakmicama. Ja sam u prenosu rekao da ste igrali taman toliko koliko je bilo dovoljno da bude ubedljivo 3-0, a mogle da bude još toliko. Sad sam Danijelu Milanoviću rekao da ih je on spasio nekim odbranama i katastrofe. Jeste, tako je bilo, međutim, eto, neka, ja mislim da je ova ekipa Svilajnca sada kudikamo bolja u odnosu na ekipu koju su imali u prošlom delu, odnosno, verovatno su malo spremni, možda su drugačije i ukomponovani. Nije bilo lako, nije jednostavno, jeste to možda sa strane delovalo taman toliko koliko treba, međutim trebalo je uložiti truda, trebalo je uložiti napora, jedino tako u stvari može da se pokaže i razlika u kvalitetu. Razlika u kvalitetu je bila očigledna i vama je dat prostor da poslednjih 15 minuta, što je dobro da se u buduće radi, date prostora za igru trojici darovitih mladića, Apostoloviću, Vasiću i Spasiću, tako da je to dobro da oni skoro na svakoj utakmici osete, da tako kažem, šta su prvenstvene utakmice, ali treba doći do takvog trenutka da to može. Tako je, ovo sve znači za njih, ja se nadam da će značiti nekad i nama, jer biće nekad i drugačije. Darko Vasić je čak danas i rođendan. Eto, nisam bio sam usmeren na razmišljanje o utakmici, tako da nisam gledao te podatke. Biće nekad prilika da nam ti igrači trebaju i u nekim drugačijim okolnostima, ne kod ubedljivog vođstva, tako da ovu priliku sam iskoristio zbog toga i mislim da su sva trojica koji su ušli i pokazali da mogu u određenim momentima da nam daju ono što bi se od njih tada i tražilo. Naravno, i prilika i da se odmore neki igrači. Jedino što mi se ne sviđa danas, a to su ta dva kartona za koje ne mogu da zamerim ni igračima što su ih dobili. Potpuno nepotrebno je arbitar to pokazao. Mislim da su to ipak sve bezazleni i slučajni startovi, međutim nas će to mnogo koštati, nama su oba ta kartona, čini mi se parni. Urušuje parni sigurno. Urušuje parni, Spasiću nije, međutim ja sam tražio od njih da prođemo tih prvih 5-6 kola kad bismo mogli da prođemo bez kartona, bar na svom. Ali nije bila utakmica za kartone. I jedni i drugi bili su veoma korektni. Jeste tako, međutim to je procena u datim okolnostima, ali šta je tu je sada, tražit ćemo najbezbolniji način da i to prebolimo. Da, suđenje je bilo korektno i nije bilo potrebno čak uopšte da o tome i razmišljamo. Čestitam za prve bodove, vraćam se na početak priče i verujemo da će se ovako nastaviti. Hvala, nadam se i ja.